Imaš ženu? Bravo. Imaš decu? Svaka čast. Imaš posao, kuću, kredit, psa, vikendicu i 3 paradajza u bašti? Nemoj da prestaješ sa nabrajanjem. Kako bih inače znao da si u pravu? Ljudi danas misle da je njihova biografija validan argument. Napišeš imam 40 godina i odjednom si pobedio raspravu. Napišeš imam 2-3 dece i fizika promeni zakone. Napišeš ostvaren sam čovek i svemir odmah potvrdi tvoju teoriju. To je naučno dokazano. Interesantno je kad mi neko napiše pola svoje životne priče samo da bi dokazao da ga tema nije pogodila. Jer čovek koga nije pogodila tema uglavnom ne piše autobiografiju ispod videa od 60 sekundi. Ali dobro, nastavite da mi nabrajate svoje dostignuća. Možda u sledećem komentaru konačno stigne neki argument.